Neki ljudi su napustili prijatelje bitne zbog nekih nebitnih. Samo eto, žalosno i tužno što oni od tih nebitnih prijatelja tobože nikad neće imati vajde. Tako da su izgubili bitne. Pa to vam je isto kao zdravo pije lekove, bolestan ne pije. Ali šta će, eto, ljudi su naivni, brzo lete, visoko, visoko, baš kao soko, što sam pričao, jel? I zalete se, tako reći. Ja nekako mislim da nemaju dobru procjenu o ljudima. Pa, dosta ima osoba koji pričaju kako su tobože upoznali neke prijatelje, neke ljude. Pa ne bi rekao. Treba godina i godina, vremena i vremena da bi se upoznala osoba, da bi se njegov profil definisao u potpunosti. Pošto imamo dosta osoba, pa neki su čutljivi po prirodi i što se kaže teški, a imamo dosta osoba koji su emotivci, uvek vedri, radosni, uvek spremni za komunikaciju, za druženje, za prijateljstvo, za smijeh, za šale. A naravno zna se, to se podrazumeva, kada su u pitanju radovi, onda je sve ozbiljno, onda je strogo ozbiljno. Ja sam profil ovaj drugi. Dakle, nekako ne volim osobe koje se, tako reći, samo hvale, glume neke velikane i na zadnje, eto, upoznam ja njih, gube vredne prijatelje, ne rade stručno, profesionalno i tako sami sebe blokiraju. Ali šta ćeš, takav je život. Mi protiv toga ne možemo. Što se kaže, ko što radi, sebi radi. Pa mnogi me pitaju ko me je školovao, ko me je vaspitavao da obavezno se javim. Dobro jutro, dobar dan, dobro večer. Oprostite, evo. Ja mislim da je to osnova vaspitanja. Bar imamo, što se kaže, malo kulture. I što je najvažnije, budimo ljudi. A sad, o prijateljima, ja bih to nekako rekao, uvijek imamo vremena za prijatelje i uvijek ćemo steći nove prijatelje. E sad, da li će biti to pravi prijatelji, to će vreme pokazati. Teško je danas naći pravog udanog prijatelja, i mislim, kad upoznaš pravog prijatelja, treba ga dobro čuvati. Ako je pravi, onda ga dobro čuvaj. Jer, ako ga izgubiš, neće više doći. To važi za mene. Mnogi koji su mi izneverili, a dao sam im srce, više nije to to. I onda smatram, nema više agrumenata da se družimo. Tako da je najbolje, što se kaže, svako sebi i svako da traje svoju sreću. Naravno da bi svako imao svoj uspjeh. Jer ako jedna strana ruši, onda ruši piramidu i drugoj strani. Tako da je najbolje se odvojiti ako je prijatelj negativan, ako pravi, što se kaže, probleme. Zbog uspeha i mene, i njega, i svih. Dakle, kolektivni boljitak.